Mi smo se sa taksistima imali jedan sastanak krajem godine i razgovarali o nekim problemima, a međuvremenu nismo imali niti njihove zahteve, niti neke posebne probleme, tako da za sada nije razmatrano povećanje, normalno za to za očekivati obzirom na poskupljenje cene goriva, ali ako bude njihov zahtev, sešćemo i razgovarat ćemo.